Ove nedelje smo krenuli akciju u Kozaračkoj ulici. Odaziv građana je odličan, za sada zovu čak što više. Krenuli smo i naniže, ne samo dve, tri ulice koje smo planirali, tako da je odličan odaziv građana. Nadamo se da će u narednom periodu biti još bolji. Sledeća ulica je Stevana Sremca kod Maksija, taj potez. Nadamo se, ako akcija bude protekla kako treba, obuhvatit ćemo što više ulica, sve zavisi da li će da ide brže, sporije, tako da planiramo da to bude sledeća zona posle praznika. Vrste otpada koje mogu da odlože: papir, karton, stakleni ambalažni otpad, metalna ambalaža, odeća, tekstil, kabasti otpad, stara stolarija, stari uređaj i stari nameštaj. I mogu da odlože i opasan otpad iz domaćinstva, tu spadaju baterije, akumulatori, onda boce od sredstava za čišćenje i tako.